Postoji jedna pesma za sva vremena. Ušla je u naša srca. Svi znamo reči, muziku, bez obzira kog je žanra, pošto je snimljena u više žanrova, mislim jedna od retkih na ovim prostorima, Boga mi, ušla je u svaku kuću. Ko te ima, taj te nema, napisao Bane Krstić. I nije baš išlo tako lako. Ajde malo na malo. Mi ćemo sada da čujemo Zvonka Bogdana, legendarnog. On kada je tu pesmu zapevao, priznaćeš sad, izvini, ali je Zvonko to doneo na pravi način i pesma je ušla u legendu. Pa dobro, Zvonko Bogdana, ja sam napravio pesmu 2002. godine. Ali dugo je ona tinjala, samo mi to kaže, je li tako? Dugo se ona negde vrtela. Ja sam godinama imao tu ideju da opišem to. Ne može se uhvatiti senka, o neuhvatljivosti života. I, međutim, jednog momenta mi se pojavio taj refren, vozio sam kola nekom i to je praktično samo došlo, sam refren. Onda sam ja shvatio potencijal tog refrena da mogla bi biti jedna ozbiljna pesma na kojoj bi se lepo nadovezao taj refren. I onda je nastao problem. To nije baš bilo tako jednostavno. Nisam mogao za 5 minuta da napišem strofu za taj refren. Znači, to je trajalo. I onda sam krenuo da radim. Međutim, nisam odustao. Bavio sam se između 2 i 3 meseca. Što sam više pisao strofe, shvatao sam da to možda bude još bolje. Znači, pravio sam sve bolje strofe, ali sam shvatao da mogu biti još bolje. I onda sam praktično oko 3 meseca napisao sam 54 strofe i te zadnje 4... Čak 54 strofe? Da, te zadnje 3 strofe su one koje svi vi znate. I onda sam jednog momenta Zvonku ponudio duet. I Zvonka Bogdana kaže: "E, Gosin Krstiću, nemoj, molim te, sad i ti da mi donosiš duet. Jednom nedeljno mi donose po 2-3 neke pesme." Ja kažem, dobro, neću, ajde. Međutim, jednog dana sam ja bio na hipodromu, kada je on sedeo i pušio tompus, vidim oni od okon, čekali smo nešto. Ne, ja kažem, baš me briga što nećeš, ja ću ti kažem pesmu. I ja sam njemu izrecitovao pesmu, on kaže, da šta, ipak ti to meni donesi. Ja sam tu pesmu doneo i bio je dogovor da napravimo duet. I posle jedno, 2 nedelje, Zvonko mene, Boga mi zove, kaže, znaš šta, ajde, Gosin Krstiću, da ti ipak otpevaš to na svom albumu, a da ja to snimim s tamburašima, a mi ćemo duetu raditi na proleće. I sad, tako je bilo, dođe proleće, ja ga zovem Zvonka Bogdana, Zvonko, evo proleće, hoćemo duet, znate šta, Gosin Krstiću, evo sad imamo neke koncerte, da ostavimo mi to za jesen, pa ćemo duet na jesen. Kad je došla jesen, je opet Zvonko Bogdan jesen, znaš šta, Gosin Krstiću, evo na proleće. Kad mi je to rekao, ja sam shvatio da u stvari da ta pesma treba da ostane Dara Isokak u svojoj verziji, Zvonko u svojoj verziji i da je to najbolje za samu pesmu. I razumeo sam Zvonka da to nije bilo iz neke loše namere, nego jednostavno nije mogao da mi drugačije kaže da bi to bilo tako najbolje. Jer on ima izraz, jedan kaže, ne treba mešati babi i žabi. Spomenuk da je pesma Ko te ima, taj te nema jedna od retkih sa ovih prostora koja je snimljena u više žanrova. I u folk, Dragan Kojić-Keba, i ti kažeš pop. Starogradska, Zvonko Bogdan. Starogradska, Zvonko Bogdan. Pop, Gara Isokak i rock. I Johnny Štulić, ovo je zanimljivo, malo sad slušamo iza. Johnnyja Štulića, Ko te ima, taj te nema. Fantastično. Kako to tebi zvuči kao autora? Pa meni to nema već od toga. Znači, jedno je kafana, znači kao mesto gde pesma ulazi u večnost. I drugo, da pesma pobudi interesovanje i reakciju svih ovih žanrova. Znači, mislim da stvarno ne može više neka pesma da postigne. Pa čudo se desilo sa ovom pesmom, da zaključimo. A da opet podsjetimo gledalce, sad je 14 godina od te pesme. Meni je to kao da je pesma ne baš juče, ali kao da je preključena nastala. Ali bez mnogo reklame, opet se vraćamo na to, bez televizije, radije, pesma je našla svoj put. Kao voda. Da, tako je. Ko te ima, taj te nema. Sve verzije koje smo sada spomenuli možete čuti na YouTube-u. Dakle, i Keba, i Gara Isokak, i Zvonko Bogdan, i Johnny Štulić, i ko zna ko još u bliskoj budućnosti. Jeste. I mnogi ljudi koji su počinjeni da sviraju i koji sviraju, sviraju na svim zabavama ovu pesmu. Pored ostalog, ne samo možda zbog njenog teksta, nego ona je izuzetno laka da se svira. Tako da je to jedna ljubazna pesma. Ja ću sad zamoliti Gara Isokak, dakle, da čujete u njihovoj verziji Ko te ima, taj te nema, kaže Bane, pop verzija. Ajde, to ćemo na kraju da razlučimo. Koji žanr svira u stvari Gara Isokak?